fantastično. Ukoliko još uvijek niste, zapratite kanal klikom na dugme prati, a ukoliko želite da dobijete i obaveštenje kada izađe novi video, kliknite na zvono. Dobar dan i dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo leopard pogačice. Pogačice neobičnog izgleda. One imaju praktično još jednu koru koja će ispucati, a vidjet ćete i kako. Bacamo se na posao. Najprej sipajte jednu šolju mlijeka, odnosno 2 deci. Dodajte 2 deci vode, obične vode, jednu punu supenu kašiku šećera i jednu kesicu suvog kvasca. Promešajte ovo i ostavite par minuta, čisto malčice da kvasac malo nadođe. Pošto je kvasac odstojao nekoliko minuta, dodat ćemo i 1 decilitar ulja, nekog brašna. Dodat ću 1 deo, a zatim dodati jednu punu kašičicu soli. Još 1 deo i početi da mesim. Znači postepeno dodajemo brašno. Oko 800-900 grama brašna će biti sasvim dovoljno. Vidjet ćete i sami. Izvadit ću testo. Malo ga premesiti još. Nauljet ću vanglicu. Staviti testo. Zatim ga prekriti nailonom i ostaviti da nadođe. Ostavit ću ga na toplom mjestu, pošto je testu potrebna toplota da bi lepo naraslo. Dragi moji, vidite puna vanglica testa. Pobrašnjavit ću radnu površinu. Predivno. Kidat ćemo loptice veličine šake. Ja ću ih puniti sirom. Neki ću ostaviti možda i prazne, vidjet ću. Možete ih puniti nečim suhomesnatim, također možete ih puniti i slatkim. E sad, ako hoćete da ih punite, onda ih ovako prstima malo najprej istanjite, dodajte malo sira ili šta već želite, čime već želite da napunite. Upakujte ovako. U paketić. I to je to. Testo je stvarno divno, meko je kao duša. Tako se lepo mesi. Ove gotove pogačice koje sam napunila odmah ređam u leh obložen papirom za pečenje. A rernu sam uključila da se greje na 180 stepeni. Sve smo pogačice napravili, napunili, ipak sam odlučila da ih sve napunim. Mislim da možda jedna ima samo prazna. Stavit ću sa strane i napravit ću preliv. Ovako, za preliv će nam biti potrebno najpre pola šolje pirinčanog brašna. Pirinčano brašno možete da kupite ili možete da, ako imate dobar mlin, sameljete pirinač, tako sam ja uradila. Samlela ga dobro i dobila brašno od njega. I stavit ću, znači to je otprilike 100 grama. Dodat ćemo pola šolje vode. 1 suvi kvasac, to jest 1 kesicu, 1 kašičicu šećera i 1 kašičicu soli. To ćemo ovako da izmešamo, dodajem i ostatak vode. Nisam sve dodala odjednom.
Bilo bi zgodnije da sam i odabrala neku veću činiju, ali se nisam nadala da će to ovako da se napuni. Sad, uzet ćemo ovu smesu i staviti ovako preko pogačica. Preliti ih. Znači, ovako prelijemo preko. Kao što vidite, prelili smo sve pogačice i one sada idu u zagrejanu rernu da se peku dok lepo ne porumene. Mislim da će biti dovoljno nekih 30 minuta. Naše leopard pogačice su gotove. Fenomenalne. Pogledajte koliko su one narasle. Još su vruće. Vidite, divne. I s jedne i s druge strane. Pogledajte. One su meke. Fenomenalne, baš meke. Moram da isprobam. Fantastično. Gore hrskave, unutra meke. Odlične, ispadne ih baš dosta. Možete ih slobodno zamrznuti, staviti u zamrzivač i posle podgreti. Ja se nadam da će vam se dopasti današnji video. Ako vam se dopada, ostavite like i komentar. A mi se vidimo neki drugi put. Pozdravljam vas puno. Ćao!